Još jedan petak, još jedna emisija koju Sport Indeks i Radio Televizija Studentski grad realizuju u pokušaju da studentski sport dovede na nivo koje on zaista zaslužuje. Ono što je naša današnja centralna tema, čime ćemo pokazati zapravo da kvalitet studentskog sporta nije samo, da kažem, lokalnog karaktera, nego da može da se rangira i među najbolje profesionalne ekipe u zemlji, a to je klub malog futbola FON. Naime, od prošlog meseca, odnosno od septembra meseca, studentski sport ima ekipu koja se takmiči u prvoj republičkoj ligi u futsalu. To je KMF FON koji je izborio, da kažem, izborio ulazak u prvu ligu prošle godine, pobedivši, osvojivši drugu ligu u Srbiji. Sa mnom su Mihajlo Strahinja i Nikola i pokušat ćemo da kažem, ispričamo priču o ovom klubu malog futbola i da upoznamo sve i da dođete da gledate. Za početak, Strahinja, zdravo, ti si kapiten prvog tima. Zdravo, drago nam je da ste prepoznali naš rad, pohvalio bih sajt Sport Index. Da, ja sam kapiten prvog tima, FON-a, i mi smo od ove godine učesnici prve lige Srbije u futsalu. Objasni mi, molim te, za 18 godina je studentska liga, studentska ekipa od nule došla do prve lige. Koliko je taj put bio težak, naporan, koliko je truda bilo uloženo sve to? Taj put je bio protkan jednim velikim drugarstvom koje nas i danas krasi. Sve je krenulo od jednog velikog entuzijazma, od ljubitelja futsala koji su se upisali na FON i godinu po godinu iz takmičenja u takmičenje, evo danas smo u prvoj ligi Srbije. Kako je, vi ste se takmičili u silnim nekim ligama, imate već dva nastupa, odnosno dve utakmice odigrali u prvoj ovoj ligi, kakav je utisak, kako igrati, ići po širom Srbiji, igrati sa najboljim futsal ekipama u našoj zemlji? Utisak je odličan, kako bismo mi rekli, kvalitet, razlika je velika, primetna i velika, bilo je teško u prva dva kola, sticajem okolnosti, mi smo ušli sa prevelikom željom, a sa manjkom iskustva i to se odrazilo na kraju na rezultat. Propuštene šanse na prvom gostovanju u Pazovi, možda mala početna trema, manjak neke sportske sreće, dok u utakmici sa Pazarom je definitivno iskustvo bilo presudno. Ta 2-3 minuta neke možda panike u našoj odbrani, njihove bolje koncentrisanosti i jednostavno prva dva kola, dva poraza, ali idemo dalje. Ono, ako ste imali manjak iskustva, odnosno na Pazari, na Pazovu, kako ćete biti protiv ekonomca, igrate sa prvakom Srbije u ponedeljak, to je, jel tako, kad se igra, gde, ajmo odmah da pozvaćemo još par puta u toku emisije. Naravno, ponedeljak u 18.20 časova u sportskoj hali IMR u Rakovici, utakmica počinje, igramo protiv dugogodišnjeg i višestrukog prvaka Srbije u futsalu, koji je beležio mnoge velike rezultate na međunarodnoj sceni. Kako sam upoznat, po najskoriji, najnovijoj UEFA-inoj rang listi, četvrti klub u Evropi. Biće nam čast, radujemo se toj utakmici, ne očekujemo previše, ali verujemo da će naše drugarstvo još jedan put doći do izražaja i da ćemo iz te utakmice izaći bogatiji za jedno novo i veliko iskustvo i samim tim biti jači za svaku narednu. Pa, prvi put da kažemo, studentski Brazilci igraju protiv pravih Brazilaca, ali tako, pošto ekonomat u svojim redovima ima i nekoliko brazilskih futsalera, jeste gledali njihove utakmice, čega se, da kažem, pribojavate, šta očekujete od njih? Pa ne pribojavamo se, očekujemo jednu dobru utakmicu, očekujemo puno trčanja, očekujemo da ćemo imati malo više sreće nego u prethodnim utakmicama, da ćemo iskoristiti neke šanse kojima se nadamo, da će doći do izražaja i sve ono što smo mi radili u prethodna dva meseca, te pripreme na Zlatiboru, puno treninga u sali, puno rada na taktici, puno znoja, puno trčanja, da će konačno se to realizovati nekim lepim pogocima i da će rezultat biti, nadamo se, pozitivan po nas. Da, ja sam vidio slike na vašoj zvaničnoj stranici KMF FON sa Zlatibora, da zapravo stvarno se dobro radilo, ali da kažem, tek vas sad očekuju pravi izazovi, u smislu u oktobru mesecu kreće i fakultet. Ono što je najbolja stvar od svega, što je većina članova KMF FON zapravo i dalje studira, odnosno studenti su što FON-a, je li tako, što imamo par tu gostujućih igrača s drugih fakulteta,
koliko će zapravo to sve biti naporno, skladati treninge, utakmice, putovanja i ostalo? Pa vidjet ćemo, mi smo za sada dobro organizovani, do sada smo sve iznijeli da svi mogu da prisustvuju treninzima, da termini odgovaraju što bivšim studentima FON-a, što studentima drugih fakulteta, naš predsjednik kluba i u najvećem tvora cijele ove priče Aleksandar Sale Đoković je sve to lepo zamislio i uskladio. Za sada je to sve išlo po planu, nadamo se da će tako biti i dalje. Mi imamo, da kažemo, gostujuće igrače u klubu, odnosno drugare sa drugih fakulteta, mada se to na našim treninzima i našoj igri ne vidi i mi to ne odvajamo. Pa ako je Sale Đoković tu, onda će sve, da kažem, biti u vidu statističke greške, jel tako? Da, sve što ne bude po planu, to je u vidu statističke greške. Pa da, on je asistent, jel te, na statistici kod vas? Da, i na statistici i na verovatnoći. Verovatnoća naših pobjeda je nula, kao i što u tabeli piše. Malo smo pričali o prvom timu, međutim ono što je važno na sajtu KMFFON možete vidjeti dva odjeljka. Prvi tim i studentska ekipa i malo ćemo više pričati sa Mihajlom o studentskoj ekipi FON-a nakon što gledamo još jednu lepu vest u svetu studentskog sporta, a to je da je ženski studentski sport zabeležio i prvu učesnicu Lige šampiona u futbolu, to je Jovana Drezga. Mali prilog će napraviti tome kako se ona provela kod nas i šta ona imala da kaže o ženskom futbolu u Srbiji. Baviš se i pored futsala i rukometa na studentskom nivou, profesionalno se baviš velikim futbalom, odnosno golman si. Pa kako si uopšte, kada si izrazila želju da postaneš golman? Pa s obzirom da živim u jako malom kraju, gde su pretežno bili dečaci, znači bilo je samo nas dve devojčice i naravno sigurno oni neće se igraju lutkama sa nama, nego smo mi, jel te, morali s njima automobilima, tako da se prilagođavamo njima i uvek je to, lopta je bila nama omiljeni predmet za igru. Tako da smo uvek igrali fudbal i od malena sa stricem i sa ocem, imam mlađeg brata, nas četvoro smo stalno u dvorištu igrali fudbal, posle sa dečacima u ulici, jednostavno ta ljubav prema fudbalu se rodila od malih nogu. Kada sam krenula u osnovnu školu, takođe devojčice su igrale recimo lastiš, ja sam igrala fudbal s dečacima i recimo učiteljica hoće da me kazni i kaže igraj lastiš, ja sednem i kažem neću da igram lastiš, hoću da igram fudbal i nije postojao način da me neko odvuče od tog fudbala. Tako da sam celu osnovnu školu to igrala s dečacima i u sedmom razredu majka žela da me upiše na nešto, sad, eto, nismo se ni toliko raspitivali da li futbol uopšte postoji ženski, počnem odbojku da igram, igrala sam odbojku jedno 5 godina, međutim, eto, želja za futbalom nije mogla, znači, nadvladala je i jednostavno sam, eto, rešila da krenem da treniram, godinu dana sam bila igrač. Igrom slučaja sam stala na gol, zavolila tu poziciju i nikad u životu više ne bi bila igrač, znači tu sam na golu, ostala na golu. Zanimljivo je to što u futsalu igraš futbal na terenu, a u velikom futbolu si na golu. Zato što generalno futbal i futsal su totalno dva različita sporta. Znači, generalno futsal je mnogo dinamičniji, mnogo brži sport. Ja sam generalno nisko težište imam, jako sam brza, pokretna i mnogo volim više da ga igram, da trčim nego na velikom futbolu. Što ja kažem, u 90 minuta pipnem 5 puta loptu. Meni je to dosadno. Lepše mi je kad stojim na golu, kad spašavam gol, kad spašavam ekipu i tako dalje. Tako da, eto, inače igram za ženski fudbalski klub Vojvodine iz Novog Sada. Koju ligu igrate? Igramo Super ligu, znači najviši rank. A koje sve lige postoje osim Super lige? Znači, postoji Super liga, najviši rank, postoji Prva liga i postoje 3 druge lige koje su raspodeljene po regionima. Super liga i Prva liga imaju po 8 klubova, u drugoj ligi ne znam tačno iskreno ti kažem, ali recimo da ima otprilike oko 15-16 klubova sve ukupno kada se spoje te 3 lige i mi smo u Super ligi 5. na tabeli. Kakvi su vam uslovi za treninge? Pa generalno jako loši, ne samo kod nas, nego uopšteno u ženskom fudbalu u Srbiji. Muški recimo klubovi ne žele uopšte da nas prihvate. Znači jednostavno tako je kako je, to nam je sudbina. Znači borimo se sami. Postoje ljudi koji jednostavno vole sport, vole ženski fudbal, pa nam pomažu. I nemamo u Novom Sadu, mi nemamo, treniramo, gde stignemo, znači gde nas prihvate, eto, tako da kažem. Ko je u stvari odgovoran za to što se ženskom fudbalu ne posvećuje dovoljno pažnje? Pa ja ne znam da li mogu konkretno da okrivim nekoga, da li je to savez, da li su to mediji, da li je to narod, ne znam, da li je to FIFA, UEFA, mislim sad su to baš diskutabilna pitanja,
Ali jednostavno ne znam, kada bi možda mediji više propratili to, možda bi ljudi više znali o čemu se radi, možda bi našli ljude dobre volje koji bi želeli da sponzorišu klub, da pomognu i tako dalje. Mislim, mi se svakako borimo i borit ćemo se. Kako izgleda ženska fudbalska reprezentacija? Pretpostavljam da postoji. Postoji, naravno. Znači imamo A selekciju, standardno naravno, omladinsku do 19 godina, kadetsku do 17 godina i ove godine smo napravili reprezentaciju tih mlađih kategorija, 14-15 godina. Jedini uspeh koji smo imali, to je bilo pre, čini mi se, dve ili tri godine, generacija 94-95 se plasirala na završnicu evropskog prvenstva. Pošto imaš septembar, otprilike mesec je prvi krug kvalifikacija, april je drugi krug kvalifikacija, kada prođeš drugi krug kvalifikacija, u julu, čini mi se da je evropsko prvenstvo, putuješ na evropsko prvenstvo. To je jedina generacija koja je ikada, što se tiče ženskog fudbala, ženske reprezentacije, otišla dalje, znači posle drugog kruga. Jako su teški uslovi, generalno u Srbiji ima dosta devojaka koji su u inostranstvima, koje igraju. Pa eto, ne znam, ja se nadam da će savez i da će sve to da se podigne na neki viši nivo, jer smatram da imamo jako kvalitetnih igračica i da možemo da imamo jako, jako dobru reprezentaciju, samo što ti neki ljudi iznad nas jednostavno treba sve to da vide i sve to da skockaju, nameste, i mislim da možemo imati veliki uspeh. Da promoviš na neki način. Tako je. Videli ste prilog, odnosno šta je ona imala da kaže kad je bila kod nas u emisiji. Podsjetit ću, pričamo sa članima ekipe kluba malog fudbala FON koji se takmiči u prvoj srpskoj ligi u futsalu. Ali sada ćemo pričati o onom drugom delu koji nas takođe jednako zanima, to je studentska ekipa. Pričamo sa kapitenom studentske ekipe Mihajlom. Zdravo Mihajlo. Zdravo. Reci mi za početak, koliko misliš da će ispaštati tvoj reon u odnosu na prvi tim? Pa što se tiče studentske ekipe, kao što smo već napomenuli, veliki broj igrača upravo igra i za studentsku ekipu i za klub malog fudbala FON, tako da nas očekuje još jedna zanimljiva sezona i očekivanja su najviša kao i svake godine, s obzirom da smo i prošle godine imali veoma zapažene rezultate, gde smo osvojili tri međunarodna turnira i osvojili drugo mesto u studentskoj ligi Srbije, i očekivanja ove godine su normalno da napadamo prvo mesto, tako da mislimo da naše drugarstvo i naša želja neće sigurno, entuzijazam koji vlada između nas sigurno neće zaostati i ova sezona. Pa vi ste doktorirali studentsku ligu, recimo prethodnih 10 godina, ako ste devet puta igrali, samo ste one pre dve godine, malo da sumnjam, jedino da će višak obaveza u prvoj ligi malo da unese nemir. Pa da, eto, samo pre dve sezone što smo imali, eto, neki pad, ali to na nas nije mnogo uticalo, naravno, mi su je iz toga smo samo izašli jači, naučili ove lekcije i stekli jedno dobro iskustvo kako bi već ove sezone napadali prvo mesto. A reci mi sad otprilike koji je plan, da li će ekipa, studentska ekipa biti baza za prvi tim, koji je neki vaš interni plan za dalje? Pa svakako u procesu je razmišljanja da primimo nove članove koji će normalno nastupati u narednom periodu za studentsku ekipu i možda uz treninge se pokazati kao dobar kadar za klub, tako da svakako razmišljamo i u tom pravcu kako bi mogli da uskladimo i jednu i drugu ekipu na oba fronta, što se kaže. Dobro veste što glavni deo ekipe prvog kluba malog fudbala FON su studenti FON-a, tako da nećeš imati problema da motivišeš momke da daju sve od sebe i da opet FON, da kažem, zasede na tron. Tako je, motivacija sigurno neće izostajati i ono što mogu da očekujem od mojih momaka jeste da i ove sezone pruže odlične partije, kako za studentsku ekipu, tako i za klub, i sigurno je da nas očekuje jedna uzbudljiva sezona. Da li opet planirate neke međunarodne turnire ili to ne znate? Naravno, u novembru planiramo odlazak na međunarodni turnir u Madrid. Ovom priliku bih iskoristio da se zahvalim profesoru i dekanu Milanu Martiću, bez koga takođe ova priča ne bi bila moguća. Tako da je u planu sledeći turnir u Madridu koji se održava od 19. do 22. novembra i naravno ciljevi ne samo naše ekipe, već Fakulteta organizacionih nauka je normalno prvo mesto generalno plasmana. Znači, velike ambicije bez obzira na sve, ali igrate i biznis ligu ove godine, to nisam stigao da pitam, znači koma što mi odgovori na to pitanje. Ove godine ne igramo biznis ligu, evo kao što si već napomenuo, bilo bi možda i previše, s obzirom da smo na dva različita fronta, tako da ove godine smo izostali s tog takmičenja.
Sada ćemo da napravimo još malu kratku pauzu, onda ćemo pričamo o, da kažem, marketinškom potencijalu malog fudbala u Srbiji, ali pauzu opet pravimo sa jednom od članova sa Fakulteta organizacijih nauka, pitanje rukometašica Dea Aleksića, a sada gledate njen profil. Zovem se Dea Aleksić i rukometašica sam Fakulteta organizacijalnih nauka Univerziteta u Beogradu. Pa što se mene tiče, to je jedna malo specifična situacija, pošto ja nisam bila tada igrač, student FON-a. Studirala sam Fakultet političkih nauka i negde na svojoj trećoj godini, pošto je moja najbolja drugarica Goca tada igrala za FON, predložila mi je da odem s njima na jedno putovanje i da se oprobam u tome. I eto, tako sam jednostavno počela da igram za FON. Pa prvenstveno zbog tog prijateljstva i bilo mi jako zanimljivo što oni dosta putuju. I mislila sam da je to jedna sjajna prilika da iskusim nešto novo. Sad se nasmejati i reći ću sve u dobroj organizaciji, kao što mi kolega Rale verovatno već rekao. Pa zaista je tako. Znači, samo treba volje, treba strasti za nečem što se radi i mislim da se sve može lako uklopiti. Pa mislim da je u zadnje vreme to poprilično podjednako dobro. Što se tiče nekog profesionalnijeg bavljenja rukometom, mi nemamo neku slobodu. U tom nekom smislu da mi imamo određene uloge u timu, dok recimo na univerzitetskoj ligi možemo više da izrazimo sebe. Manji je pritisak, lepše je druženje i to je otprilike ta neka osnovna razlika. Pa s obzirom da smo osvojili ligu, zaista mislim da je odličan. Naravno, uvek može bolje. Samo se nadam da će se ovaj duh koji sada imamo i ovaj kvalitet prenositi i na naredne generacije. Svakako finalna utakmica protiv DIF-a, s tim da bih izdvojila i utakmicu protiv Fakulteta bezbednosti u grupi. Jednom prilikom kada su me pitali posle utakmice za komentar, rekla sam da je to bio pravi sudar Titana i da je bilo koja ekipa pobedila u tom trenutku, mislim da bi pravedno zaslužila put do finala. Svakako Fakultet bezbednosti, zato što za tu ekipu igra par devojaka sa kojima ja igram inače profesionalno u klubu, tako da mi je nekako najlepše kad sam sa njima na istoj strani, a ne na suprotnim stranama. Eto, kao što sam i rekla, ima jako puno igračica koje se i profesionalno bave rukometom, a igraju univerzitetsku ligu i mislim da ne bi bilo pogrešno dodeliti bilo koju od njih, ali recimo ja bih najviše izdvojila sestre Pavlović, s obzirom da sam Marijom Pavlović i igram u svom klubu. Pa ima ih dosta, pogotovo zato što mi dosta putujemo van Srbije i družimo se. Ne bih znala zaista koji nešto posebno da izdvojim, ali eto, mi imamo našu stranicu na Facebooku gde kačemo tako neke zanimljive video materijale, slike s putovanja, pa eto, tu možete pronaći sve to. Što se našeg fakulteta tiče, mislim da je podrška apsolutna. Profesor Milan Martić, dok je bio dekan, zaista je i sam lično posećivao utakmice, maksimalno nas pratio i finansijski i sam lično svojom podrškom na svim tim putovanjima. Sada je novi dekan i ja se nadam da će on taj kvalitet naš i prepoznati i dalje i da će se na isti način uhoditi prema svim sportskim ekipama. Prvenstveno zbog prijateljstava, barem ja od kada sam počela da igram u univerzitetsku ligu, stekla sam zaista puno prijatelja s kojima se ja i dan danas družim, bez obzira da li mi igramo utakmice ili ne igramo utakmice. I prvenstveno zbog putovanja, zato što eto, mogućnost je da se nakon te univerzitetske lige ode negde u inostranstvo na neko putovanje i mislim da je to sjajna prilika da se mladi bave sportom, da obilaze gradove, da se druže, nekako spoj lepog i korisnog.
videli se šta je imala da kaže da je Aleksić o svojim početcima u studentskom sportu, a sada pričamo malo o tome kako marketinjski može da se poboljša kvalitet malog futbola u Srbiji sa Nikolom koji je glavni zadužen za vizualni identitet. Ko nije do sada imao prilike da vidi šta FON i kako FON, odnosno klub malog futbola FON, trudi da animira navijače i ljude da dođu da gledaju, stvarno ne treba da propusti jer to su časovi ono, online marketinga na delu. Nikola, hoćeš mi molim te reći ko je tvoj bio plan jer ti si glavni zadužen za sve to. Pozdrav Nenade. Pa ovako, mislim, sve ovo je krenulo iz neke drugarske priče, zajedno sa Saletom, kao što je Strahinja napomenuo, smo počeli ušti u sve ovo i neko se to razvijao, a presudio je naš entuzijazam, pošto mi smo nekako želeli da taj futsal koji igramo da svi znaju za to i da čuju i eto, krenuli smo sa tom stranicom. Dugo vremena nismo imali stranicu, jedno smo krenuli, eto, krenuli su tu neke ideje, svako ima nešto da doda i stopili smo jednu priču koju sad, eto, unapređujemo samo i mislim da se ljudima sviđa, eto. Ali vrlo je primetan onako dodir profesionalca, zato što stvarno vrlo je sve jasno, vidljivo, sve onako dosta motivišuće, imate čak i hashtag navijaj za FON, tako, kako uopšte doći na ideju, da li to fali uopšte sportu u Srbiji, ne samo malom futbolu? Pa ovako, mislim, to je generalno tako, sigurno da fali, pošto futsal kod nas, iako ima određeni kvalitet, eto kao što smo rekli, Ekonomac je trenutno četvrti tim u Evropi, ipak fali malo, znači to da se marketički proprati, da ljudi budu upoznati. Evo sad već početkom naredne godine kod nas organizuje Evropsko prvenstvo u futsalu, međutim, dosta ljudi uopšte nije upoznato šta je futsal, mislim. Da. Tako da, eto, to je naš neki cilj ka kome težimo i pokušavamo da to podignemo neki malo viši nivo. Za sad, ali vam uspeva, kakva je posjećenost, da dolaze kolege, prijatelji, kako to za sada funkcioniš i koji su neki planovi, šta želite da dostignete u nekom narednom periodu? Pa, mogu da kažem slobodno da je prethodne sezone dosta bile posjećene utakmice, pogotovo posljednja utakmica koja je bila za direktan plasman u prvu ligu protiv ekipe iz Valjeva, bilo je po nekoj našoj proceni oko 500-600 ljudi, tako da popunili su tu halu našu gde igramo u Rakovici. Jače i to. I bila je veoma veoma dobra atmosfera i navijanje, tako da, da to bi bilo to, mislim. A sad protiv Ekonomca, ste spremili makar s tog marketinškog dela, ili tako, ponedeljak 18-20, sala IMR, IMR Rakovica, šta ste to isplanirali, šta će ljudi moći vidjeti osim dobrog futsala? Pa, sjajne navijače FON-a. Sjajne navijače FON-a, tako je. Pa uglavnom imamo dosta naših drugara sa FON-a, dolaze na svaku utakmicu, pružaju nam tu neku podršku koja nam veoma znači, tako da nadamo se da ćemo im prirediti jedno lepo veče. Evo, imam ja da vas pozovem još jednom, sala IMR-a na Rakovici, ponedeljak 18-20, jedna studentska ekipa igra protiv četvrte ekipe u Evropi, sa kogod da ste fakultete, nemojte ovo propustite, zato što ovo što rade momci sa fakulteta organizacijalnih nauka, pitanje je da li će neko skoro vreme će ponovi, ovo je, da kažem, studentski sport živi svoj san, nadam se da će ga preživjeti i da ćemo sledeći godin također živjeti u utakmicama prve lige. Prijatno. Hvala.